izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Aleksandar je na samom početku emisije pomenuo to da ćemo pričati o zdravlju. A jedna zanimljiva tema, hormon stresa, odnosno kortizol. A šta je kortizol? Kako utiče na naš organizam i koju ulogu ima u organizmu? Otkriće nam endokrinolog doktorka Tijana Dangović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Bolje vas našla i hvala što ste me pozvali da pričam o kortizolu, jer se retko čuje o njemu na televiziji, tako da mi je drago da ću upravo ja o tome malo pričati i približiti gledanju. Hvala vama što ste danas došli kod nas upravo da pričamo o tome. I ovo za početak, ako možete da nam objasnite šta je zapravo kortizol? Pa kortizol predstavlja jedan steroidni hormon koji luče nadbubrežne žlezde. U našem organizmu postoje dve nadbubrežne žlezde i one se nalaze tačno iznad na vrhu naših bubrega. Nadbubrežne žlezde su veoma bitne upravo zbog lučenja između ostalog i kortizola, hormona koji utiče praktično na ceo naš organizam. Svaka naša ćelija poseduje receptor na koji deluje kortizol. Kortizol se luči zahvaljujući hipotalamusu i hipofizi. To su dve male žlezde u našem mozgu koje upravljaju svim našim endokrinim žlezdama, pa i nadbubrežnim žlezdama, tako da u zavisnosti od dobre funkcije hipotalamusa hipofize dolazi i do funkcionisanja nadbubrežnih žlezda i do lučenja svih bitnih hormona za ceo naš organizam. Rekli ste na početku i mnogo vam hvala što ste to pomenuli da se ne priča dovoljno o ovoj temi i jednostavno se i ne zna dovoljno. Zato smo i mi tu da nekako uputimo ljude, jer možda neki ljudi ni ne dođu do toga da odu i provere zapravo da li im je sve u redu sa hormonom stresa, kortizolom. Na koji način stres utiče na kortizol? Kako izgleda ta veza? Pa stres veoma utiče na nivo kortizola i sad mi imamo različite vrste stresa. Imamo hronični stres koji je dugotrajan, može trajati danima, mesecima, godinama, može biti akutni stres, to je neka situacija, na primjer neki sudar ili neka nezgoda koja nam se desi u nekom trenutku, a zatim postoji i traumatični stres. To je nešto onako ako se desi neka ozbiljna situacija gde organizam odreaguje naglim skokom kortizola. Da kažem, mi najčešće razmišljamo o ovom dugotrajnom dejstvu, odnosno o hroničnom stresu, koji konstantno drži visokim nivo kortizola, a onda kortizol, da kažem, kada se desi neka akutna stresna situacija, dobro je da kortizol skoči, jer on nas na neki način spašava u takvim situacijama. Štiti nas. Štiti nas. Pripremi naš organizam da mi odreagujemo kako bi trebalo. Podiže našu svest na viši nivo, zatim zajedno sa adrenalinom podiže srčanu frekvencu. Ako treba da pobegnemo, na primjer, ako se desilo negde gde je potreban beg. Ako je to neki hronični stres? Tu je sada problem. Jeste, to je sada problem zato što kada se hronično luči kortizol, onda on nema taj neki svoj povoljan efekat, nego on počinje da deluje negativno na naš organizam i dovodi do pojave mnogih bolesti, između ostalog gojaznosti, dijabetesa. Eto, kad ste rekli gojaznost, nastavit ćemo na ove ostale, samo moram da napomenem, jer sam to pokušala u nekoj od prethodnih emisija, ali ste sada vi tu da pričamo. Je li to onaj šlaufić koji se pravi i čak i kod mršavih ljudi koji jednostavno nemaju više kilograma, ali se pravi taj neki šlaufić ovde? Pa to se stvara zato što kortizol utiče na metabolizam glukoze, šećera u krvi, na metabolizam proteina i na metabolizam masti. U tom nekom hroničnom stresu vi vrlo često imamo prvo pojavu insulinske rezistencije kada je nivo šećera dobar, ali nivo insulina visok. I taj visok nivo insulina u stvari pravi
taj šlauf, to što vi, o čemu vi pričate. Tako da kad vidimo taj stomačić, mi pomislimo da je tu poremećen neki metabolizam, između ostalog metabolizam glukoze, i da verovatno takva osoba da je moguće da ima i neki hronični stres kojeg možda nije ni svesna. Tako da je veoma bitno u stvari i osvestiti da li smo mi u nekom hroničnom stresu da bismo i reagovali na vreme. A koji su to simptomi povišenog kortizola u organizmu? Pa, simptomi povišenog kortizola u organizmu je osjećaj umora, malaksalost, bezvoljnost, pad energije. Znači, ako dugotrajno. Ja sada pričam o dugotrajnom dejstvu zbog stresa. Ovo što vezujemo za hronični stres. Zatim, dobijanje na telesnoj težini. Vrlo često takve osobe imaju visok pritisak, povišen puls. Postoje i bolesti nadbubrežne žlezde i hipofize i hipotalamusa koje dovode do povišenog nivoa kortizola. I tada govorimo o kliničkim slikama koje su u početku vrlo diskretne, a kasnije veoma izražene. Razvija se, ako je u pitanju bolest nadbubrežne žlezde, Cushingov sindrom, kojeg karakteriše specifičan izgled pacijenta, tako da mi lekari, kad se već bolest razvije, odmah znamo o čemu se radi. To su najčešće pacijenti koji su dugo uzimali kortikosteroide u svojoj terapiji iz nekog razloga, ili osobe koje imaju problem sa nadbubrežnim žlezdama koje konstantno luče visok nivo kortizola. Kako izgledaju ti pacijenti? One izgledaju vrlo specifično. Imaju tu, osim centralne gojaznosti, njima se masno tkivo nakuplja i u gornjim delovima tela, pa imaju zaobljeno lice, mi to zovemo facies lunata ili lice poput punog meseca. Zatim, vrlo često imaju nakupinu masnoća na vratu, buffalo vrat, buffalo hump se naziva u literaturi. Zatim imaju tanju kožu, pa im se pojavljuju strije na stomaku, tamnije boje. Imaju vrlo često pucanje kapilara i pojavu hematoma po koži. Visok pritisak, veoma često imaju poremećaj u metabolizmu šećera, pa veoma često imaju i dijabetes. Takve osobe su umorne, bez energije, emotivno potonule, vrlo često imaju pad libida, potencije, imaju poremećaj menstrualnog ciklusa. Upravo sad vam pričam, možete videti koliko je u stvari taj kortizol bitan i koliko utiče na ceo organizam. A kada govorimo o kortizolu, takođe postoji i to da nizak nivo kortizola takođe može da dođe do toga. Kako to onda utiče na naš organizam? Pa gledajte, da vam kažem, to je veoma bitno da svaki lekar prepozna, jer uopšte nije lako prepoznati kada je kortizol diskretno snižen i uopšte kada je ispod normalnih granica. Najčešće mi vidimo taj nizak kortizol u tom nekom dramatičnom obliku, to je takozvana kriza niskog kortizola, adisonska kriza. To su osobe koje su obolele i imaju hronično nizak nivo kortizola, ali koji se ne ispolji dok osoba ne uđe u neku infekciju. Kortizol je veoma bitan hormon da nas brani od nekih akutnih infekcija. Znači, kod niskog nemamo neke simptome na kojem... Kod niskog javlja se umor, javlja se nizak pritisak, takve osobe imaju vrlo često bolove u stomaku, imaju simptome dijareje, povraćaju, pa ulaze u neke elektrolitne disbalanse u smislu da im je snižen natrijum, da im je visok kalijum, ali oni to ne znaju dok ne odu kod lekara. Vrlo često se takve osobe leče od dijareje kod gastroenterologa ili infektologa, a u stvari niko ne proveri nivo kortizola. I takva osoba neprepoznata, i to je veoma bitno, evo sada što o tome pričamo, može da upadne u stanje šoka, u stanje kome, jer mora na vreme da se nadoknadi kortizol koji nedostaje. Kada ljudi kažu hormon stresa, često to olako shvataju, a sada ste nam lepo objasnili da je to nešto što može da ima ozbiljne posledice kada je visok, ali i kada je nivo kortizola nizak.
A šta je ono kako ljudi treba da odu, recimo ako sada žele po ovom našem razgovoru, ako pomisle možda ja imam problem sa nivom kortizola, na koji način, gde idu, šta traže za proveravanje? Pa gledajte, najčešće se endokrinologu javljaju ljudi koji osjećaju konstantno neki umor. U bolnice najčešće dolaze osobe koje imaju taj kušingoidni izgled, koji su izmenjeni im je oblik tela, pa primete da nešto nije u redu. Ili u toj, da kažem, Addisonskoj krizi, Addisonova bolest je recimo veoma čest, mislim da kažem kod nas endokrinologa, kada dođe pacijent sa Addisonovom bolesti, mi uvek moramo da proveravamo taj nivo kortizola jer su to osobe koje imaju hronično snižen nivo. Obično se žale na umor pacijenti i mi onda za svaki slučaj proverimo nivo kortizola, čak i ako nemaju taj kušingoidni izgled, upravo da bi otkrili na vreme da li imaju povišen ili snižen nivo kortizola. Kortizol se uzima ujutru, jer on ima neku svoju krivu lučenja. Najviše se luči u ranim jutarnjim časovima, zatim nešto manje posle podne, a najmanje se luči kasno uveče. Tako da je najbolje da se kortizol može se odrediti iz krvi, može iz urina, iz pljuvačke, iz kose, vlasi kose. I uzimamo u stvari kortizol u jutarnjim časovima, potom ga ponovimo posle podne da vidimo da li je prisutna ta kriva pada. I bilo bi dobro da se uzme tokom noći, kada bi trebalo da on dostigne svoje najniže vrednosti. I ukoliko on ima tu normalnu krivu i ukoliko su te jutarnje vrednosti zadovoljavajuće, onda mi pretpostavimo da takva osoba verovatno nema problem sa nivom kortizola. Ukoliko je kortizol konstantno visok ili ako su te jutarnje vrednosti niske, zajedno sa kortizolom određujemo još jedan hormon, to je upravo hormon hipofize, naziva se adenokortikotropni hormon, da vidimo da li je problem ukoliko je nizak ili visok nivo kortizola, da li je problem nadbubrežna žlezda ili je problem hipofize. A ljudi koji imaju taj višak kilograma zbog povišenog kortizola, da li oni zapravo, jesu to ljudi koji pokušavaju da smršaju? Oni pokušavaju da smršaju pa im ne ide? Da li je moguće da oni samo smršaju dijetom, a da ne srede jednostavno nivo kortizola? Pa gledajte, da vam kažem, ako imamo osobe koje su hronično pod nekim stresom i koje zbog tog stresa imaju poremećaj metabolizma i lipida i glukoze, znači njima pada mišićna masa, kortizol, znači praktično tim visokim vrednostima, dovodi čak i do osteoporoze, da kažem, deluje na sva tkiva, ne samo na masno tkivo. Takve osobe najčešće imaju insulinsku rezistenciju i nije dovoljno samo da određuju nivo kortizola, nego je potrebno da odrede kompletnu laboratoriju, da vidimo kakve su vrednosti holesterola, triglicerida, kakve su vrednosti šećera u krvi. Zatim, opet nije dovoljno samo da ga doktor savjetuje u vezi dijete, u vezi terapije, nego takva osoba mora kompletno da promeni svoje, osim životnih navika, i svoj način razmišljanja, upravo da bi umanjio nivo stresa, da leže na vreme, da se dovoljno kreće, da jede zdravo, da prestane da puši, da ne pije kafe previše, naročito u poslepodnevnim časovima. Vi imate i ulogu psihologa. Tako je, u tom slučaju je vrlo bitno, mislim, da kažem da mi nekako osvestimo loše navike pacijenta, a onda da ga pošaljemo i nekoj stručnoj osobi, bilo da se radi o psihologu ili psihijatru, koji će možda i pomoći da osoba, u stvari nekada nismo ni svesni da smo konstantno pod stresom. I šta u stvari pravi nama taj stres? A ono što je najbitnije je da promenimo okolnosti i da kažem, snizimo taj nivo kortizola. Rekli ste takođe i da pored života treba promeniti način ishrane. Koje to namirnice sve sadrže kortizol? Pa ne sadrže konkretno namirnice kortizol, ali, na primjer, kortizol podiže kofein. Zatim, takve osobe koje imaju povišen kortizol bi trebalo da izbegavaju kofein,
slatko, belo brašno, naravno prženu masnu hranu. Ishrana bi trebalo da bude bogata vlaknima, da bude bogata probioticima, prebioticima, zatim da bude što više voća, koje nije mnogo slatko, ali opet bolje uzeti i slatko voće nego neki slatkiš. Zatim bogata povrćem, zdravim mastima, tako da se ne razlikuje puno ta zdrava ishrana kada govorimo o nivou kortizola od zdrave ishrane koja se u stvari preporučuje i generalno za uopšte zdravlje celokupno. A koje je to zapravo, koje su to navike koje mi ljudi najčešće primenjujemo? Jer ja verujem da je, nažalost, većina nas u nekom trenutku svog života imala taj hronični stres. Ja sam konstantno pod stresom. Šalim se, ali stvarno, mislim da nekako zapadnemo u to kolo i ne umemo da se izvučemo, nego čak i, kao što ste rekli, svojim mislima nekad sami sebe dovedemo još u goru situaciju. Koje su to navike koje ljudi najčešće rade da su jako loše po naše zdravlje i naš nivo stresa i kortizola? Tako je. Pa, znači, loše zdravstvene navike u smislu loše ishrane, znači, obično nema fizičke aktivnosti. Isto tako nije dobro da se upražnjava fizička aktivnost kasno uveče, pogotovo ako je to neki intenzivan trening, jer tada, kao što sam rekla, bi trebalo da nivo kortizola bude niži nego ujutru. Ali mi ne možemo, naravno, da poštujemo taj naš bioritam, jer radimo i odlazimo na posao u jutarnjim časovima, onda je prosto nemoguće da se odradi jutarnji trening koji bi bio u stvari najzdraviji. Znači, prestanak pušenja, uzimanje maksimalno dve kafe dnevno, ne više, naročito ne 6 sati pre odlaska na spavanje. Veoma je bitno ispoštovati režim spavanja, znači da ne ležemo kasno, upravo da bi kortizol mogao lepo da padne u 12 sati, jer ako legnemo ili ako gledamo, na primjer, u telefon, gledamo TV u kasnim večernjim satima, mi ne možemo da obezbedimo uslove da zaspimo i da nivo kortizola padne na minimalne vrednosti i onda će on konstantno biti visok. Kada bi onda trebalo onako, kada je najbolje otići pa, na spavanje? Bilo bi dobro da negde u 10 legnemo i da zaspimo najkasnije do 11 sati. Pre toga da ne vežbamo naporno, da ne pijemo napitke sa kofeinom, da prestanemo da pušimo, da imamo jednu laganu večeru, zdravu večeru. I recimo, eto, to bi bile neke zdrave navike u tim nekim poslepodnevnim večernjim satima. Vrlo su bitni međuljudski odnosi, da se družimo, da se smejemo, da imamo dobre odnose sa svojom okolinom, da nam ne podižu drugi taj nivo kortizola, jer ako smo mi sve dobro odradili, a onda posle podne uđemo u problem, onda nije dobro. Aleksandre, morat ćemo da menjamo neke navike sada kada slušam ovaj razgovor. I imam samo jedno pitanje za kraj. Mnogo puta smo sada pomenuli kafu. Šta je ono što može da bude dobra zamena zapravo za kafu, a da je malo zdravije i da ne utiče toliko loše na kortizol? Pa gledajte, kafa nije pretjerano loša. Ona ima i neke svoje dobre... Samo količina. Količina je veoma bitna. Tako da, u principu, dve kafe dnevno je sasvim dovoljno da nas malo i podigne, da uzmemo i neku količinu antioksidanasa koja ona nama daje, ali da nam ne poremeti nivo kortizola. Tako da, u principu, umjesto kafe može da se popije, na primjer, kakao, koji ima puno nekih dobrih sastojaka. I ukusnije od kafe. Ukusnije može da nas podiše, da nam podigne raspoloženje, a da nema u sebi, na primjer, kofeina i... I njega onda smemo uveče pred spavanje. Može, da. Neka topla čokolada bi mogla, recimo, sa malo šećera. Pričam sad o onom pravom kakao, ne mislim o kakao. Samo organsko. Mi sve organsko. Hvala vam puno na današnjem razgovoru. Hvala vam što ste bili tu da odgovorite na sva naša pitanja. Pomogli ste i meni i Aleksandru, a verujem i svim našim gledalcima. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala vam još jednom. Hvala.